U zadnjih tih 10 godina stvarno ne možemo ništa reći nego sve pohvale i Čačku, ne samo u smislu Ratka i mene, već i svega onoga što se dešava. Tu je gospodin Rodoljub Petrović i ja moram da kažem da kroz svo ovo vreme od kad smo mi bili deca i prethodni predsednik opštine Urošević, Čačak nije menjao svoj kulturni identitet u smislu da je uvek imao pozorište, da je uvek imao film, da je uvek imao izložbu, da je uvek imao nešto što je najbolje dolazilo iz zemlje, a mogu reći osim sporta koji je ostao kao srce grada, košarka, mi možemo se pohvaliti baš u ovom trenutku kao jedan od retkih gradova, mogu spomenuti možda i Pančevo, koji zaista ima jednu sliku kulturološku na jednom zavidnom i vrhunskom nivou. To govorim odgovorno pred svima, tako da ja gledam često i neke komentare, znate, uvek kad veliki naši sportisti nešto urade, vi čitate komentare i prosto ne verujete da čoveku traže manu, ne traže mu nešto što je dobro. Ovom gradu se stalno traži neka mana i čujem komentare kako se ništa ne dešava. Pre godinu i po dana pitao sam prijatelja da li si video festival turskog filma u Čačku. Oni ne zna šta je turski film, on ne zna šta je iranski film, on ne zna šta je slobodna zona. Ovom prilikom bih molio da ljudi pokažu više svoje privatne, odnosno lične inicijative ka nekim stvarima, da bi oni mogli da prihvate to kao nešto što je njihovo. Lako je sedeti danas u sobi sa mnogo ekrana u rukama, kompjuterima, televizorima, a ne doći na neko kulturno dešavanje. Bio sam na otvaranju Karusela, nažalost, realno, bio je fantastičan koncert, tri grupe, indijska grupa koja je bila fascinantna. Bilo je jako malo ljudi, nažalost. Znate, a takvih stvari u Srbiji je jako malo. Vi trebate jednu indijsku grupu dovesti u Čačak. Znate li šta to znači? Ja ne kažem, grad je jeste pomogao, ali znate li koliko smo Ratko i ja preko cele godine razgovarali s Miroslavom da se uklopimo u neki termin da on bude slobodan i da ima neki, da kažem, svoj prostor i svoj vazduh da dođe negde. Tako da se zahvaljujem pre svega gradu još jednom iznad svega i zahvaljujem se što smo dobili tu čast da se odužimo Disu na ovaj način.